Dragi naši, dobar dan. Danas vam pokazujemo kako smo pripremili mafine sa čokoladom, ukrašene sa toperima u vidu dresa fudbalera Real Madrida. Sledi video recept. Odvojili smo belance od žumanaca i u belance dodali vrlo malo soli. I potrebno je čvrsto umutiti sneg i zatim dodati šećer, dobro umutiti i onda dodati žumanca. Tačan recept možete sa svim sastojcima pogledati na našem sajtu receptimilicamihajlović.com. Sada smo dodali otopljenu čokoladu za kuvanje. I to je potrebno dobro umutiti. Sa strane imamo dodajemo gustin, brašno u koje smo dodali prašak za pecivo. Nisam pomenula da se u šećeru nalazio i vanilin šećer. Sa strane imamo još pripremljen mleveni keks, zatim kakao. Kada kakao kupujete za kolače, kupite onaj tamniji, mnogo je ukusniji. Dodali smo brašno i kakao, a zatim ćemo dodati margarin i sve dobro umutiti. Rerna je zagrejana na 200 stepeni, vi možete i na 180, zavisi kako vaša rerna peče. Mi smo mafine pekli u kalupima za proju, u koje smo dodali korpice i sve zajedno sa korpicom su se pekli mafini. Posle mućenja mikserom dobro promešajte, zato što se sa strane nalazi još malo smese, pa da bi sve to sigurno bilo dobro umešano. Mafine možete da sipate kašikom, možete i ovako sa kesom za šlag, ili ukoliko imate onaj dozer za mafine za precizno sipanje, možete i njega da nabavite za par stotina dinara kod Kineza. Vrlo je povoljno i jako je praktično ako često pravite mafine. Vidite, korpice smo već stavili u kalupe za proju. A ispod njih smo stavili po kap ulja kako bi se pričvrstile. Dozirajte otprilike da bude svaki mafin jednake veličine. I ovo se dobro ispeklo. Sada ćemo vrhove mafina iseći, premazati pudingom od čokolade u koji smo dodali malo margarina i šećera. Stavljamo malo pudinga kako bismo topere mogli da zalepimo. Topere smo posebno pravili po narudžbini za jednog dečaka koji voli Real Madrid i napravili smo mu i tortu sa grbom Real Madrida. Tako da je to bio komplet. Evo, ovo su toperi. Oni su pravljeni od smese za figurice. Ukoliko želite sve ovo, naravno, možete i da poručite. Pravimo i mafine zajedno sa toperima i topere posebno i isporučujemo. Tako da je potrebno samo nekoliko dana unapred poručiti, zato što je ovim toperima potrebno vreme da se osuše. Ovo je sada hit, deca to obožavaju. Toperi mogu biti najrazličitijih oblika. Javite se ukoliko želite na broj telefona 069-230-1810. Nadam se da vam se dopao i ovaj video recept. Ako jeste, lajkujte, ostavite komentar i puno pozdrava od Milice i Mire. Prijetno!